Pokreta odbranička grupa najbolji za Pirot je dala predlog dopunu dnevnog reda Skupštine gde smo predložili da se raspravlja o geološkim istraživanjima u samoj blizini grada, dakle na kilometar od grada, radi otvaranja rudnika bakra i zlata. Dakle, lokalna samouprava je sve vreme znala, što su indirektno i potvrdili, a i mi dokumentacijom koju imaju, imamo da su, da su svi oni znali iz vladajuće garniture da se sprema otvaranje ovog rudnika. Međutim, zbog čega se to gura po tepih, zbog čega se krije, mi zaista ne znamo. Mi ćemo pokušati da kao odbranička grupa pripravimo svu relevantnu dokumentaciju o daljim istraživanjima, ali otvaranje rudnika u neposrednoj blizini Pirota biće katastrofa za ovaj grad. Dakle, Pirotu će nastati sudbina ljudi u Boru i Majdanpeku, ovde će biti zagađenja, ovo će biti trovačnica. Mi želimo da kao odbranička grupa sve to predupredimo, dakle da uopšte ne dođe do otvaranja ovakvog jednog toksičnog postrojenja u samoj blizini grada. Naš stav je da je ovde zaista ljudi, mnogo ljudi koji su u sukobu interesa. Dakle, ja sam direktno prozvao načelnicu okruga, koja je i odbornik, a u isto vreme član nadzornog odbora te grade. Odakle njoj je moralno pravo da glasa za ovakvu tačku dnevnog reda? Tu su i odbornik Milan Popović, tu je i član gradskog veća, dakle na gradskom veću Aleksandar Ćelić. Svi su oni članovi nadzornog odbora Tigra i Slobodne zone. Slobodna zona znamo da je gradskog vlasništva te grade. Oni svi glasaju da se novac građana Pirota na osnovu potraživanja Tigra AD usmeri u kupovinu akcije Tigra AD koje ne znamo koliko vreda, da li ušte vreda. Dakle, građani Pirota će biti uskraćeni za 200 miliona dinara.